Gospodine Lazukiću, protiv vas je podneta krivična prijava. Osumnjičeni ste za napad na Natašu Bekvalac. Imate zabranu prilaska. I, kako je utvrđeno, na telu Nataše Bekvalac su vidljive povrede koje ste vi naneli. Reklo bi se da tužilaštvo i policija imaju lak slučaj protiv vas. Jel imaju? Ja svoju ženu nisam tukao, ja svoju ženu nisam pretukao i ja svoju ženu nisam razvlačio po kući. A odakle niti mi povrede na telu? Udarao u ranu od carskog reza, a dakle, ranu na telu, pitajte nju. Da li ste videli te povrede? Ne, u medijima, da li ste videli? U medijima su mi pokazali slike, da. Jesu. Koje? Ožiljak ispod oka? Neku rasekotinu ispod oka i tako da je. Te povrede nisu bile. Da, njena ruka je cela u podnevi. Što se tiče ruke u podlivima ili na nogama, ona je išla na masaže za celulit i tako dalje, znači sve kažem... Mogu li da vam pokažem fotografiju kako izgleda? Kako da ne? Hajde. Ovako izgleda njena ruka, a celulit čini mi se da se ne razbija na rukama. Ovako. Te povrede nisu bile, znači to je... Sve će se udotvrediti. Pa, ako kažete da je, samo sekundu. Ja sam šokiran da mogu da... Malo ste mi rekli da je ona možda imala podlive od masaža na kojim je imala. Znam da se žalila uvek da je boli i da ima neke... Vi ste videli kod svoje žene modrice. Modrice, da, dole, pre, kad je išla na ove masaže. Da, ali ja pričam sada da... Ove modrice nisam video, niti sam bilo kakvu povredu video, ali ja svoju ženu nisam tukao, niti pretukao. Jasno, ja vam samo govorim, vi govorite vaše, ja vam postavljam pitanja. Dakle, modrice na rukama i ovakvi podlivi apsolutno ne mogu biti od masaže, jer se celulit ne razbija na rukama. To, opet kažem, to je pitanje za nju, a opet sudi, sudski veštaci se utvrditi. Ova hajka i ova njena obmana i šta radi muškarcima, šta je radila i šta će raditi. I opet kažem, ako ja trebam da platim ceh za to, da se ovo više nikada ne desi, znači da bi zaštitio i svoju decu, pa da bi zaštitio Natašu od same sebe, ovo mora da stane. Ukoliko sudski veštak na kraju kaže da su povrede nanete od vas... Onda sam bio kriv. Pa kako ste bili krivi kad ste meni rekli da ništa niste radili? Ako sudski veštak i sud utvrdi, ako sud utvrdi da je neko kriv, onda je neko kriv, je li tako? Jasno, ali ja vas pitam. Onda šta pričam? Kako onda to moguće ako vi... Dok ne odemo na sud i dok ne vidimo šta se dešava, nećemo znati. Da vas pitam nešto. Vaša supruga ima, čini mi se, manje od 60 kilograma. Vi ste vrlo onako razvijeni muškarac. Da li mislite da rešenje prekidanja bilo koje svađe i rasprave je gurnuti ženu od sebe, jer je i to nasilje? Ne, ja kažem da sam sklonio ženu od sebe koja je krenula da me napada. Kako se sklanja žena? Ja sam ženu samo sklonio od sebe da ne bi bilo fizičkog kontakta. Na koji način možete to mi objasniti? Sam sam sklonio od sebe. Toliko da ona ima modrice? Ja vam opet kažem što se tiče njenih modrica i što se tiče toga, to će opet kažem sudski veštak da utvrdi. Ovo isceniranje i ova medijska hajka i ova havarija i ova heverija... Modrica i posle kotina. Hoćete vi da mi kažete, vi ste žena. Ne, ja ne znam to. Ona može sama sebe da udari, da li ona može sama sebi da donese povrede? Ja mislim da ja sama sebe ne mogu da udari. Ali neko drugi može da donese povrede zarad toga. Žena je na sve spremna. Ko je bio sve u stanu te noći? Vi? Ona? Beba? I dadilja sa bebom u sobi koja je spavala. Pa mislite da je moguće da joj dadilja nanese povrede? Ne. Nego? Ja joj povrede nisam naneo. Zašto vi kao muškarac koji je jači niste prekinuli tu svađu što ste se sklonili sa strane, a ne sklonili svoje... Ja sam uvek sa Natašom pričao i uvek bio uz nju i štitio prilikom x incidenata koje je napravila i pripisivao to po spoređenom stanju. I uvek pričao i pokušao da pričam i to već. A kad je ona krenula fizički mene da napada zarad lažne optužbe o nekoj preljubi, mislim, neosnovanoj, Nataša ima moju šifru telefona. Neko ko daje nekom šifru telefona, znači ne radi stvari, znači se... Znači, ipak je bilo, malo pre ste rekli da nije bilo fizičkog obračuna, nego samo verbalnog, a sad je i bilo, jel? Ne, ja nisam rekao da je bilo fizičkog obračuna, o čemu vi pričate? Ne, sad ste rekli, ona je mene fizički napala. Ona je mene, da, ona je nakon agresivnog uviđaja mene fizički napala. Tako je. Na koji način? Krenula mu udareći po telu. A vi ste je tada u tom trenutku... Sklonili da, apsolutno da prekinem to i pokušam pričam sa njom. Imate vi neku povredu, pošto ste rekli da je ona vas... Imam. Gde? Na rukama. Možemo li da vidimo, ne? Ne.
Zašto? Zato što ima, hoće da gleda povrede i zašto, da kaže, ja ne želim. Vi ste da bi oprali sebe, ali tako? Ne, ja nego? Nisam došao da operem sebe, ja sam došao da kažem istinu. U tom ponavljam milion jedan. Dobro, a dajte, molim vas, vašu istinu. Ja kažem, istina je da nisam tukao svoju ženu. Istina je da se sve ovo dešava zbog novca. Istina ja da se ova medijska hajka... Dokaz. Mi ćemo dokaze imati, izneti preko advokatskog tima na sud. To je to. Ona je u policiji, tužilaštvu predala svoje povrede na telu. Sad čekaćemo sud da vidimo šta će sudski veštak da proceni. Jasno. Vama je određena je mera zabrane prilaska, je li tako? Tako je. Policija je dala svoj odgovor, a to je da ste vi krivi, je li tako? U ovom trenutku ste vi krivi. Ovdje, ja sam osuđen bez suđenja, tako da ja okrivljen nisam. Ja sam, hvala Bogu, mislim što policija i tužilaštvo nije potspelo pod utisak medija i ove medijske hajke. I ja sam, i zahvalan sam im na tome. Tako da, a šta je istina, to će sud utvrditi. Da, a zahvalni ste im na čemu tačno? Na istini. Znači, na tome što ste sad ovdje sedmi sa vama. Policija je jasno rekla svoje, da ona nije bezbedna u vašem prisustvu, te da ne smete da joj prilazite 30 dana. To su mere, tako je. A da li sam ja osuđen? A zašto je tako? Da, osuđen sam od strane medije, bez suđenja. Medija, ovdje su mediji manje važni. Od strane medija, bez suđenja, i stavljen mi je meta na čelo zbog neproverenih informacija koje su medije objavile u roku od 2 dana, bez izjave druge strane. Koje su tačno onda proverene informacije? Ja kažem, zbog neproverenih informacija sa vaše strane. Koje su onda proverene? Šta je istina? Znači, da li sam ja tukao nju ili nisam? Ja nisam tukao svoju ženu. Ja nisam pretukao svoju ženu. Ja nisam svoju ženu razvlačio po kući. Ja nisam udarao dranom carskog reza. Ja osuđujem nasilje. Znači, porodično nasilje, nasilje na ženama. A još više osuđujem. Znači, lažno prijave radi koristoljublja. Zarad svih tih žena koje su realno žrtve tog nasilja. Vi ni u jednom trenutku niste digli ruku na svoju ženu. Ja nisam digao ruku na svoju suprugu. Možete li, ja vas, onda je prosto i jednostavno pitanje, odakle rane njoj na telu? Ja kažem, pitajte nju, ja te rane nisam video. Ali ona je svoje rekla, ona je u policiji rekla da su od vas. I onda će sudski veštak da utvrdi, znaćemo posle suda. Da, ako sudski veštak utvrdi ono što su, na kakvom su tragu do sada, onda ćemo vidjeti ko je kriv. Hoću vam kažem jednu stvar, da su sve zbog novca i koristoljublja. Znači, da se naši problemi krenuli onog momenta kada se naš produženi medeni mesec završio, kada sam seo i pričao sa njom da moramo da stanemo na loptu i da malo život gledamo sa racionalnije strane, život i životne obaveze. Znači, tada su krenuli naši problemi. Da, a da li se... Ide sve ovo jedna velika scena koja je nastala zarad problema sa novcem. Da je novac najveći problem. Da li je novac, prevara, bilo šta, razlog fizičkog nasilja? Ovo što ste pisali, ja zbog čega ću tužiti, mislim, medije određene, ja svoju ženu nisam varao. Znači, moja žena u telefonu nije našla nikakve poruke koje mi je bilo kakvu vrstu seksualne ili akumulacije ili bilo kakvog varanja. To budem kao dokaz za to da sam ja preljubnik i da sam ja bahati pijandero i preljubnik. Ja sam... Jeste vi te noći bili pijani? Ne, ja sam te noći popio par pića i na motoru došao kući. Vozili ste pijani? Ne. Kažem, sam popio par pića. Dobro, znate. Ali sam na motoru došao kući. Znate kakav je zakon. Imam dete, ja sam odgovorna osoba. Znate kakav je zakon. To ne možemo da utvrdi, to može da utvrdi policija da me prilikom... Da, ali vi ste meni sada to rekli. Ja kažem, ja... Jeste vi imali žučnu svađu te noći? Mi smo imali raspravu, da. Vaša žena je, čini mi se, ujutru u 9 sati već, ili možda 10, nisam sigurna, već bila u urgentnom centru gde su stanovljene povrede, došla je pravo iz stana. Jeste vi bili i dalje u tom stanu kada je ona krenula? Ja sam bio u stanu pre nego što je ona očigledno izašla. Ja saznajem iz ovog, znači ja se nalazim u šoku i saznajem za sve ovo iz medija. Znači, prijatelji me zovu i kažu šta čitaju novinama. Ali ste u tom trenutku u stanu? Ne, ja sam tu u trenutku stanu svojih roditelja, da sam došao po svoje dete koje je spavalo tu, da idemo na salaš. Tako da ja saznajem sve iz medija, ja sam u šoku 2 dana. Nakon, vi ste imali tu žučnu raspravu negde oko 4 ujutro, tako? Prilike tako, da. Da, kad ste vi došli kući, jel? Da, prilike tako. Da. I šta se dešava nakon toga? Vi ostajete u stanu, ona odlazi, ili ste svi? Nakon toga ostajem u stanu,
spavam, ustajem, ulazim. Vi se nakon žučne rasprave sa svojom ženom vratite da spavate? Znači što nije bila žučna rasprava o kojoj se ovde... Ne, malo pre ste rekli, nije bilo fizičkog nasilja, ali je bila žučna rasprava. Bile rasprave, ali nije bilo rasprave sa fizičkim nasiljem, da ja ne bih mogao da nastavim, da uđem ujutro u sobu, da poljubim svoje dete i svoju ženu i da kažem da idem na salaš, ne sluteći uopšte i doživjeti šok u kući mojih roditelja, nakon toga što iz medija saznajem da... Jeste vi te noći kada ste se vratili, legli pored svoje žene ili negde drugde? Ja sam te noći kad sam došao, odmah legao, palio televizor, legao u dnevnu sobu. U dnevnoj sobi? Da. Nadležni organi u ovom trenutku kažu da ona ima telesne povrede, u ovom trenutku kažu da ste vi naneli telesne povrede, u ovom trenutku kažu da je krivična prijava protiv vas, u ovom trenutku kažu da ne smete da priđete ženi i detetu 30 dana, je tako? Krivična prijava je takođe podneta protiv nje za klevetu i za lažno prijavljivanje, tako da... Ok, ja sam htela da nabrojim nešto što je za sada su činjenice, jel? Ja verujem nadležnim organima i vi verujete nadležnim organima. Tako je. Jel mislite da će ovo što vi sada pričate zvučati ljudima kao neko koprcanje čoveka koji nema način da se odupre zatvoru, osudi i svemu ostalo? Znači šta, moj interes uopšte nije bio da dođem da bi se ja koprcao i odupro zatvor ili bilo čemu. Ja sam došao, kažem istinu. To je jedna stvar. I da kažem da sam deo, da sam žrtva, još jedna od žrtva njene obmane. Što je jedina istina, žrtva jedne obume, i ja sam spreman, čako ja trebam da platim ceh za to, da više niko, jer više dosta je bilo, stvarno dosta je bilo, znači više niko više ne bude žrtva obmane te žene. Znači, ako ja treba platiti ceh za to, ja sam spreman. Recite mi... Znači, zato nisam došao ovde da ja uopšte sebe vadim i nešto sam došao, kažem istinu. Ta ista žena koja je napravila ovu scenu i ovaj ceo scenariju... Kako može jedna žena... Je povredila prvo svoju decu. Onda čovjeka koju vole najviše u životu. Znači, pa i sam u sebe. Jer vi volite Natašu Bekvalac? Ne. Ja sam tu ženu voleo. Do kada? Ja sam tu ženu voleo sve do momenta dok... Kako... Jer vi možete da ste vi na mom mestu? Jer možete li da volite da ste muškarac, da volite ženu koja je spremna ovo da vam napravi? Jer li možete da volite tu ženu? Samo mi recite to, molim vas. Pa znate kako, ja ću se vratiti na start priče i reći da ja raspolažem samo sa onim što su činjenice. Dobre, ja sam došao da kažem svoju stvarnu priču. Tako je, ali ja od vas sam čula samo, ja ništa nisam drugo čula. Ja nisam čula ni jedan dokaz. Niko od ovih ljudi koji sad ovo gledaju će reći vama, dajte nam jednu stvar koja je ključni dokaz za to da vi niste pretukli svoju ženu. Ja kažem da je... Ja sam došao da kažem istinu. Znači, ja ženu nisam pretukao, a dokazi će biti preneti tamo gde treba, to je sud. Da li otac koji ima dete od 40 dana može da izlazi i da se vraća u pijenom stanju 4 ujutru? Dok majka čuva dete od 40 dana? Mi imamo dadilju koja čuva dete i dadilju 24/7. I majka isto to već je bila napolju, tako da su i otac i majka mogli da izađu zato što je dadilja tu. Meni je samo nevjerovatno kako, na primjer, se neko vrati u krevet nakon takvog skandala u kući i spava. Zato što nije bilo skandala. Napad je bio na mene verbalni, i agresivno buđenje, verbalni napad i tako dalje. Znači, ja nisam želeo da dođe do bilo kakve svađe. I to dokazuje moje jutarnji odlazak u sobu da poljubim bebu i ljubim nju. I odlazim na planirani salaš, odlazim po svoje dete, kod mojih roditelja planirani salaš. Kada je to bilo? Koliko sati? Naslutići šta želi da napravi. Koliko sati je to bilo? Ja sam odlazio kući negde oko 15-10 ujutru. Ali ono je u 10 sati bilo u urgentnom centru. Pa on će prikriti u 15-10. Između 9 i 10 smo mi već Natašu Bekvalac slikali u urgentnom centru. Ja vam kažem da je bilo oko 15-10. Znači, u trenutku dok ste vi ljubili ženu i bebu, ona je bila u urgentnom centru? Ne, ona će vam urgentnom centru, otiša posle toga. Jer koliko vidim, urgentnom centru je bilo oko 10-11 sati. Znači, tik po mom izlasku iz kuće, očigledno. Poenta nije to, ljudi, poenta je novac. Svakite, poenta je novac. Ja mislim da je ovdje... Poenta je da naši problemi počinju onda, opet vam pominjem, kada se naš produženi medeni mesec od 10 meseci bajke jedne završava, tako što ja želim da kažem, okej, sad je dosta, daj da pogledamo. Zašto niste razveli? Daj da pogledamo, zato što
nije bilo problema, zašto bi se, zašto bi se razvodio... A problem nastao tek te večeri. A zašto bi se razvodio zbog novca? Ne, zato što zašto ste rekli da nije... Tu je novca bilo, ali nije bilo za hirove, za sve i bice, za moje finansiranje njenog salaša plaćenog od mog novca, za moje finansiranje njenog stana i sređivanja stanja od mog novca. I za sve ostale hirove, putovanja, Grčke i bice... I Amsterdame i tako dalje. Jer mislite da je okej pričati sada na ovaj način o svojoj bivšoj ženi i majci svog deteta? Ja kažem samo ono što je istina. Ja kažem kad nastaju problemi. Rekli ste malo pre da je svašta izlazila u medijima, a ovaj, neću tako, ospitati... Mene sramota pre svega zbog svoje dece. Da, ali ovo nije... Pred svoje dece... Šta ćete vi reći o svoje čerki jednog dana kad bude vidjela da ste... Ja se prvo sad izvinjam i moje čerke Katje, moje čerke Iri što prolaze ovo i što mediji gnusno lažu njihovom ocu. I što slušam ili ne čitam. Što slušam da sam pozajmio neki novac i doveo moju suprugu. Jeste vi trošili njeno? Natašu, samo moment, suprugu Natašu. I moje dete doveo u problem jer sam pozajmljivo novac od nekakvih kriminalaca ili uzeo nje novac iz nekog šteka i dao nekom treći. Ne, ja nisam trošen, ja sam trošio svoj novac. U tom trenutku misleći da je naš. Je li istina da imate zabranu ulaska u Ameriku zbog toga što ste pretukli čovjeka? Ne, to nije istina uopšte. Nemate zabranu ulaska u Ameriku? Imam zabranu ulaska u Ameriku zbog drugih stvari. Zbog drugih stvari. Tako je. Ne, niste nikog pretukli? Apsolutno nisam nikog pretukao i to postupio, imam dokaz za to. Dobro, znate da će sada u javnosti izaći sve ono što možda niste želeli. Dobro. Vi niste bili javna ličnost pre nego što ste ušli u brak sa Natašom Bekvalac, a sada je ceo vaš život na tacni. I to ste znali, pretpostavljam, kada ste želeli ljubav. Ja sam ušao u brak sa Natašom Bekvalac iz ljubavi. Znači, ja sam ušao u brak sa Natašom Bekvalac iz ljubavi, iz zaljubljenosti, iz ljubavi da gradimo naš svet i našu porodicu. Zbog toga sam ušao u brak s Natašom Bekvalac. Iako su mi svi govorili da ću se provesti kao bos po trnju, ali nisu bili pravo. Ja se proveo kao pužar na mugli. A izgleda kao da su ona, kad nju vidimo, izgleda kao da su ona provela kao bosa po trnju. Ja nisam gledao na njoj, da sam ja gledao njeno prosto i slušao prijatelje da ću se povesti kao bos po trnju. Ja nikad ne bi bio s Natašom Bekvalac. Ja sam ušao u vezu iz ljubavi, da vam kažem. Nekoliko meseci u vezi sa jednom devojkom iz Zagreba. Ja nisam u vezi ni sa jednom devojkom iz Zagreba. Ja nemam devojku iz Zagreba. Jeste se dopisivali s nekom devojkom iz Zagreba? Imam prijatelje koji su u Zagrebu. Jeste razmenjivali fotografije nežnosti sa nekom devojkom iz Zagreba? Ja nisam nikakve eksplicitne fotografije ili nežnosti sa nekom devojkom iz Zagreba razmenjivao. Ja nemam prijatelje u Zagrebu. A ukoliko? Ljudi, nemojte, ja svoju ženu nisam varao. Ja u svom telefonu gde je žena moja navodno gledala. Ukoliko se pojavi fotografija da ste se vi dopisivali sa nekom ženom? Eksplicitne fotografije da sam se dopisio. Dobro, razmenjivali nežnosti, da. Nežnosti znači da nekom pošaljete srce, da pošaljete svoju fotografiju, da napišete nedostaješ. Ja srce šaljem svojim partnerima, poslovnim, svojim prijateljima šaljem srce. I pišete da vam neko nedostaje? Između ostalog, da. I da jedva čekate da ga vidite? Ja ne znam o čemu se radi, zaista. Evo, ja sam sad upravo rekla da postoji... Ja varao svoju suprugu, nisam... Ja vam upravo rekla da postoji devojka u Zagrebu sa kojom se već dugo dopisujete i razmenjujete nešnosti. Vi meni kažete šta? Ja devojku u Zagrebu nemam. Imam prijatelje iz Zagreba sa kojima se dopisujem, da. Prijateljicu ili prijatelj? I prijatelj i prijateljicu. Sa kojom razmenjujete srca i... S kojom razmenjujem svojim prijateljima, ja kažem, razmenjujem i srca i smajlije i... Ja svoju suprugu nisam varao, znači, poenta toga što pričate uzavodno. Ne, ja svoju suprugu nisam varao, ja svoju suprugu nisam varao. Stvari koje ja znam i činjenice, seksualne, estetične konotacije ili konotacije bilo koje vrste što bi dokazalo bilo koje vide varanja ne postoje. Jasno vam je da završavam ovo, da mi niste dali dokaz, da ja nisam došao da dajem dokaze i došao sam da kažem istinu. Ali niste ništa rekli. Ako po vama ništa nisam rekao, meni je dovoljno. Vi ste meni samo rekli, ovo je moja istina. Da se izvinim, znači, svojoj ćerki Katji i svojoj ćerki Iri, što će ovo nekada čitati, što prolaze kroz sve ovo. Mislite da će vaše ćerke vama verovati kad vide ove fotografije? I da sačuvam, da ti dižem krivično prijavu, sačuvam sebe i svoje ćerke. Ali vi ih niste sačuvali, čim je do ovoga došlo. I da sačuva Nataša od same sebe.
A da bih ja vama poverovala, da bi vam poverovali svi ljudi na ovom svijetu koji to čitaju, vi morate da date dokaz. Što se tiče dokaza, oni su za sud i oni će tamo biti izneti. To je to. U redu, hvala. Hvala vam puno.